de bre, da vi to ima ovoliko sada, pa kao zahvalnica, bit će para svima. Evo, krećem uskoro da lajvujem na engleskom, na drugoj platformi, najavit ću to još, kad bude krenulo, nadam se ćete me podržati, zato ću da vas nagrađujem kao zahvalnica, bit će para svima. Ali de bre, da vi to ima ovoliko sata, pa što ne nosi ove satove ako... Ovo ja mislim da ima, ovo je njegov, ovo je njegov. Kad je on nosio ove Rolexe, buraz? Mogu ja dođem, brate, kao pokažem kolekciju satova, donesem sve one satove iz spota, brate, a nisu to moji satovi, brate. Ha, isprozima de Vita! Šalim se, moguće, otkud ja znam, brate, mi ne znamo ni ko je de Vito, ni ti kako izgleda, brate.